ja obranim nekad velikog šefa. Ja sam, znate svi koliko sam bila, mislim da sam bila najbolesnija od svakog ovde, ono kad sam bila na Šerihiju, sedam dana, 12 dana sam se osjećala kao da umirem, bukvalno. Imala sam temperaturu 40 svaki dan, što sam... 40 temperaturu svaki dan sam imala, Sloba najbolje zna kako mi je. Čak sam bila i osanjena od kuće, morala sam tamo da budem, izolovana, da, živjela sam u rehabilitaciji. Zadruga, to su veliki šef produkcije, svaki dan su me vodili kod doktora i primala sam injekcije, brinuli su o meni, tad je bila ona nedelja kad nije imalo ništa da se jede, kad je bilo ono svi da, zajedno, kolektiv pa je kolektiv ovde posle dva sata pokrali tu hranu i nije bilo, su mi svaki dan donosili da jedem, hvala im puno na tome, brinuli su o meni stvarno kao moja majka što bi brinula, da, kao Ana o svom Jaretu. Tako da bih vam prilikom željala opet da im se zahvalim za to i da kažem da stvarno to, da to nije tačno, da je bilo kod je privilegova.